Budzenie! Budzenie! Stiže! Svima poznat par Iva i Filip. Čovek zvani Panda. Nepoznati gosti. Svakog radnog dana. Red. Red. Razvlačenje. Razvlačenje. Da. Kakva najava. Dobro jutro. Kad bi ljudi znali da smo platili Travolti, brate, 1,5 milijuna evra da bude u špici. Ti normalan, druže. Povećala bi se gledanost. Ti lud, brate. Gde si, bre, Iva? Dobro jutro, bre, brate, a? Si dobro živa, jutro, zdrava? Jesam. Drago sve nam okay. Je da si tu, da je sve u fulu. Jeste, jeste. Pa dobro, malo prehlada, malo temperatura. Hvala Bogu, nemam koronu, testirala sam se. Da, reci to odmah, nemoj da... Da, nemam koronu, testirala sam se. Malo da. Pad imuniteta, pa sam malo spavala i tako. Evo, imam voće, ovdje smo ti donuli. Da. Dobro, došla, Iva. Drago nam je da si tu. Vidiš? Imamo varijantu, Žabac je s nama ponovo ovdje, uspjeli smo da ga nagovorimo, da dođe da radi, da dođe da radi to. Inače, ako niste znali, Žaba iz pesme Zmija Žaba, Slavice Ćuktereš i Oskara, tako da sa nama je ponovo je tu sa nama Iva. Ne znam, Maja i Anjuš su napravili cirkus, opet Sinović i Cari, to sve, znači priroda se obnavlja, sve u redu, e tako. Iva, kako je, Milija? Sve u redu? Jeste, duše, jeste. Ne, dobro sam, malo zdravstvenih tegoba, ali u suštini puno vitamina, povrća, voća. Da, tako treba. Tako da je sve okej. Normalno. Znači, mango i papaje. Da. Pa dobro, nisam sad, ne znam... Reci ljudima da smo ti predali one bukete, ono, to da razumeš da su stigli u tvoje ruke, da ne bude posle ono da... Da, dobila sam ih danas. Hvala vam svima koji su... koji su poslali cvijeće, znam tko su, Samira Elvira i gospođa M. Puno hvala, hvala cijelo moje podršci što ste brinuli, sve je okej. Gospođa M. To zvuči kao neka, brate, neki lik iz nekog filma, znaš. Ali ono, Guy Ritchie, ono, dve čađave dvocivke, na. E, znaš kako piše? PRDRM. Pa da. Da, PRDRM. Znaš šta je ta gospođa M? To je ono kad se oni svi tamo izrokaju i ovi kao zovite gospođa M i ona dođe i sredi sve. I nema, niko ništa ne primeti. E, dobro. Braći i bratanici, želimo vam dobro jutro. Još jednom zvanično dobrodošli u razvlačenje. Filip, Iva i Panda sa vama. Danas ćemo imamo zanimljive goste. Danas ćemo imamo zanimljive... Ne dira mi žabu, prije. Danas ćemo imamo zanimljive geografije. Da. Pijemo kaficu, zezamo se, sve znate ko veliki, ono, kafica, lagano, razbuđivanje i to, vidjet ćemo šta je zanimljivo, šta je aktuelno, šta nije, šta je in, šta je out. Gledat ćemo Radeta i neke njegove top klipove, imamo giveaway i sad ćemo objasniti vrlo brzo čemu se radi. Naravno! Da, normalno, zadruga, šta ste prespavali, to je ono što je bitno. I? Danas je sreda, 21. Reci, brate... 21. april, koji je to dan? Čega? 21. april je dan čaja i banana. Kapiraš? Ajde onaj od malo pre. I sad vidi sad ovo, mi ovo nismo ni znali. Da. Do malo pre. Da. Do sad, bukvalno pre sekunde. Koja je koincidencija? I nešto pričamo i izmislimo vic. Ti si izmislio. Igraju? Aha, sad ako je ono, da vidiš po reakcijama, ako je loš, onda kao ti ovo je Panda, ovo... Ne, vic je top. Ne, ovo je Panda, it's all Panda. Ispričajmo te gađan crnim grožđem. Brate, igraju fudbalski klub Kamilica i fudbalski klub Nana, utakmicu, znaš. I završi se. Znaš ko je bio igrač utakmice? Dragan Čajić, bre. Kako je glupo. Smej se, bre, seksi. Smej se, bre! Dobro, pozdrav za sve ove koji se ukidaju u futbal i to. Evo ka, što je, kako čaj i banane, razumijem? Pa ne, to je odvojena priča. Dobro, imali smo i dan košare, mašine kao košare, tako da, generalno svaki dan može biti dan, pa kao košara ona. Kao, oj bre, ceger. Brat od košnice? Da.
Tako da generalno svaki dan može biti dan nečega. Ma nije sporno to, nego ja sam mislio kao da je spojeno čaj i banana, pa kao naš, to ti kao danas dan tepiha i stolice. Čaj od banane možda postoji. Možda to. Nema veze. Evo, hoćemo kao ono za bananu onaj vic, isto. Kako se zove donji deo banane onaj, znaš, ne znaš, bananus. Dobro, ajmo, molim vas svi, preuzmite, ja moram da čutim. 7 minuta, javljaju iz režije, kažu, nemoj više. Na današnji dan, 753. godine pre nove ere. Može muzika neka? Je osnovan Rim. Rim? Legendarni početak starog Rima. Rim Džobili. Eto, ako niste znali, deco, pošto u školu ne idete, online kao nešto, mislim, online učite. Da. Sakloni. Eto, ako niste znali, sad znate, lakše pamtite neke stvari ovako kroz neku sprnju za jebancu, nego kada neko kaže, uči ovo! Je li tako, brate? Tako je, brate, moj dobro. Zato je Branko Kotak bio bog otac. Šta je bilo 1856. Nešto sa Australija, jel? Kaže da, Australija prva u svijetu uvela osmočasovno radno vrijeme. Majku vam, bre! Oni su prvi to uveli u svijetu. U Australiji? Da, bre, idemo posle da mi iznabadamo sve kengure, bre, tamo i koale. Pa nema ovo, majke mi, znači, pu je! Pije! Kaki su to ljudi, da li je moguće? Onako lepa zemlja i ono sve, i ona priča. I razumeš, i plaže, i kenguri, i rizortovi. Ne mogu da verujem. I izmisle osjećaj, pa je! Pa pu je! Imate operu i treba vam baš osmo časovno radno vreme. Ma beste, bre, u tri lepe, bre, vi Australija, ajde, bre, beži, druže. Znači, ono, znači... Čekaj, možda se radilo duže, možda se radilo 10 sati, a oni su uveli 8 sati. Nije se sigurno radilo 10 sati. Pa nekad, znaš, ljudi su radili po 24 sata, 12 sati. Znaš, onda su oni rekli, čekaj, stani, ne možemo da radimo 10 sati, ne možemo da radimo 12 sati, da radimo 8. Daj. Kapiraš? Nije. Viš, Iva, to lepo posmatraš. Da. Onda bravo, Australijanci! Svaka čast! Onda nećete da prebijete kenguri, jel? Ljubimo vam kenguri u biceps. Prebit ćemo ih. Tako je. E, dobro. A to je sve zbog marksizma. Braćo i bratanice, 1882. godine u Narodnom pozorištu u Beogradu izvedena je prva srpska opereta. Davorina Jenka. Znači, ne Vračar, historikal, nego Vračara, kao to ono, sipala u kafu. Davorina Jenka, autora srpske himne Bože pravde. Bože pravde. Bolje se. Dobro, da, to je to. Ćete vi ovo, cijel fazon, da? 1924. godine osnovana prva srpska fabrika aeroplana Živojin Rogožanski AD. AD. Akcijarsko društvo, znaš. 1944. godine žene u Francuskoj dobile pravo glasa, nažalost. Šalim se. Tako, eto, žene u Francuskoj su dobile pravo glasa. Nažalost. A 1960. U 1960. isto se desila jedna divna stvar. Predstavnica Brazila premeštena iz Rio de Janeiro u Braziliju. Ja mislim da to neki ljudi danas ne znaju da je Brazilija glavni grad Brazila, ali najveze, ajde. Neki, pa, dosta se stvari izdešavalo na današnji dan, ko bi rekao. Stvarno, današnji dan je baš onda izgleda poseban. Jeste. A ovako, na izgled 21. april, ne, zašto 21. april? U nekim, za jedno 50 godina, među svim mojim podacima ovdje, dobre, kao što je ovaj sljedeći, sad ću ga pročitati, će pisati. Iva Grgurić se vratila na posao. 21. aprila Iva Grgurić se vratila na posao. Kako znam šta misliš? Si skužio? Jer sam te pogledao tako značajno i pretpostavila se. Ne, ja i ti se kapiram. Između ostaloga, 99. u vazdušnim napadima NATO na Jugoslaviju pogođeni su poslovna zgrada Ušće u Novom Beogradu i Žeželjev most na Dunavu u Novom Sadu, da znate, na današnji dan također. Straota. A na današnji dan ko je rođen? Rođena je Elizabeta II. 1926. godine. To nije ova sad, kraljica. Znači, ovo je prva. Ovo je rođena 1744. Ovo je starija od ove. A druga, razumije, ona njima je to u porodici da žive po 200 godina. Ništa da se kire. 1926. Pa kralj, ona će sad 100 godina jebeš. A izgleda kao da ima 150. Da. Ne znam čime se ona rani. Dobro, također Rosli Anderson, Andy McCall. Ajde bre, pali bre, šta bre, kako je bre ovo bre. Severina Kojić rođena na današnji dan. Slušaj, moment. Rosli Anderson, Andy McCall. Kanadsko-američka glumica. McDowell bre, sinje bre. McDowell bre. Kao McDowell, pa je McDowell. Kao i Big Mac.
McBauer, bre. Ma, ajde, bre, dobro. E, moramo da, znači, ajde da završimo ovo brzinski, pa ćemo se vratiti. Treba pogledamo nešto, imamo dosta nekih klipova iz zadruge, bio je cirkus totalni. Jao, sinoć je bilo. Samo da kažemo ljudima, ćemo danas pričamo o školovanju, zašto smo čitali sve ove informacije, vidite i mi. I baš o onom online što sam ja malo pre spomenuo. E, tako je. Ove, školovanje u doba korone, to online varijanta, to kako je tebi u školici, Mili? A? Vrtić. Vrtić. Okej. Okay. Malo kasnije u studiju će da nam se pridruže i... jedan učenik? Dve divne devojke. Aha. Dobro. Jedan učenik. Dobro, dolazi. Da, dolazi. Dolazi. Što mi niste rekli? Ja ne znam, kako ti ne znam. Jedan učenik, šta je problem, šta je problem? Misliš učesnik ili učenik? Tako je, bre. Učenik je. On je učesnik škole, znači učenik. Kaki mind fuckovi, brate. Ja, Bože. I dve divne devojke, Marijana Kutlača, autor, voditelj nove emisije na YouTube kanalu Novosti, Skrolovanje se zove, obavezno pogledajte, i novinarka portala Novosti. Čućemo i šta je novo i tako dalje, i otkud ideja, i čime se bave, i čime će se baviti u daljem radu. I Natalija Milosavljević, autor i voditelj izuzetno gledanog podcasta sa Natalijom. Na YouTube. Možda ste čuli, da, takođe na YouTube kanalu Novosti. Vidjet ćemo i našeg reportera s lica 200 Radeta, kako je on to obrađivao temu online školovanja i šta je radio, mene jako interesuje. Ja sam tu nešto popričao, anketu sam radio, ali sam uglavnom bio iskuliran, ali nema veze. Ma, opušteno, to ti ništa ti ne zanima. Zanimljiva tema, vrlo opazno ljudi... Mnogo stvari za danas u pripremi itd. itd. 7 i 10. Ajde da ne časimo časa, da pogledamo šta ste prespavali kada je zadruga u pitanju. Imamo dva klipa, znači jedan ovo regularni, pa su nam jedan dodali, kažu, brate, ovo mora... Toliko je bilo zanimljivo, morali smo. Žurka, sineš, druži, priroda se obnavlja, svi se skrši. A već je bila žurka posle žurke, tako da... Pusti. Mr. Bean dolazi. A za taj ritual sam saznao prije nego što si ga napravila, ljubav. Ja sam već pozvala, tako da gde god da legneš, da spavaš, tu će da ti bude iznad glave. Hoće. Da. Ali bio sam za taj ritual. Ovako. I to ti izgleda. Danas si zaspavala tako. Ali ti će ti večeras u snovima. Ali danas kad si ti zamislila ritual, bio je tu. Ili ovo. Ajde, danas uzmi dečka. Ili... A ti ćeš da biraš, da ćeš ovo... Evo ti rad, izvoli rad. Možda me pljuješ. Što ti makni se? Jelo, možda me pljuješ. Di makni se? Ti mene da pljuješ. Di makni. Njega, nećeš njega da diraš. Pa di? Jasno? Pa znaš ti šta dobro šta radiš. Ti meni kao nešto ispred glave. Koga si pljuno? Tebe da diraš. Koga si pljuno? Filipe. Koga si pljuno? Smir. Koga si pljuno? Mina, di si ti prvo došla? A ti koga si pljunuo? Znaš koga si? Koga si išao pljunuo? Šta si rekao? Ti pljuniš nju, ja pljunem tebe, razumiješ, majmo? Pa koga ti pljuniš? Mater, u usta, mala pi... Koga ti pljuniš? Koga ti pljuniš? Ti ne znaš uopće o čemu se priča. Ej, ja... Alo, jel ti znaš di si uopće? Mina, nemoj molim te preko njega. Šta je Mina? Mene pljuješ, a njega ideš! Pokazao si koliki si muškarac! Pokazao si koliki si muškarac! Di sam ja išao na njega? Di sam ja išao? Ja sam ušao u izolaciju i izašao van. Di sam se zaletio? Mamu li ti ja... Di sam se zaletio, mamu ti...
Jesi ti bolesna? Ej, nemoj me gurat, aj nemoj me dirat. Znači, uopće me nemoj me dirat rukama, znači, neću ja nigdje, nemoj me dirat uopće rukama. Znači, pusti me, neću je taknut, znaš dobro, da je nemoj me dirat. Ne idem ja nigdje. Ja da idem? Di da idem? U koji zatvor? Pa za šta? Za šta? Krećeš na njega. Za šta sam ja? Za šta? Kome je? Ma ja tebi. Mina? Ma ja tebi. Ja tebi. Ej, ovako, Fran, vidi. Prvi si me pljunuo dva puta. Di sam te pljunuo? I šta ćemo? I u facu. Di sam te pljunuo? I šta ćemo? Di sam te pljunuo, kurvo, bolesna. I šta ćemo? Šta ćeš? Ovako. Šta je? Prva stvar. Da vidim gde će. Prva stvar ovako. Išla sam u izolaciju. Sama, da mene prvu dva puta pljuje. Ja te prvi pljujem. Ti mamu ja, bre. Ti mamu ja. Ja majku. Ma ti ja, mamu. Ja ti mamu. Šta je? Šta je? Vrš kući, bre. Ne moraš me gurat, zamisli šta meni priča.